sigurno da je to bombardovanje imalo uticaja na pojavu, možda malo više, ali od 99. godine, to je prošlo 20 i nešto godina. Mi imamo mnogo drugih spoljnih uticaja koji utiču svaki dan na nas i na naše zdravlje. Zagađenja, voda, zemlja, znači upotreba hemikalija kod biljaka. Mislim da je to veći razlog za pojavu malignih bolesti nego što je bombardovanje koje je bilo 99. Nikada nije dokazano. Sigurno da nije bilo dobro i sigurno da je imalo negativne uticaje. Sad, da li baš izaziva veći broj malignih oboljenja sada? Dosta dugo vremena je prošlo, tako da ne mislim, ja ne bi to povezala sa tim.